Danas ćemo pričati o nastavku jedne teme koja je sve zanimljivija i zanimljivija. Ovdje imamo, znači, one famozne reostate za ventilator što smo snimili, znači postoji PM, PN, PN i šta ti ja znam. I uglavnom vi kupite tranzistor koji je zamenski, koji je jači od vašeg originalnog, bar jedno 30%. Međutim, da li je to tako? E, sada ćemo malo da vidimo. I pokušat ću da vam prikažem nešto šta je zanimljivo. Znači, ja sam otvorio taj tranzistor i ovde se vidi u njegovom kućištu ovo malo ovde što se nalazi, to je tranzistor koji bi trebao da izdrži nekih 60 ampera. Dole na kućištu mu je vezan kolektor, ovde mu je vezana baza, ovde je emitor. Znači, ovo je taj zamenski MJ tranzistor koji je kao i Meksiko ili ne znam nija koji proizvođač, da li jeste Meksiko, ne znamo. A sada ćemo da vidimo kako izgleda original. Znači, ovo je original, kada se pogleda, samo malo da izoštri, kada se pogleda veličina tranzistora originala, znači, ovo ovde je baza, ovo mala kockica, ova velika ovde u G je emitor, kolektor je vezan na kućište. Kada se pogleda, ovo je slabiji tranzistor po katalogu od onoga, ali onaj proizvođač tvrdi da je ono isto, da je jači čak, a njegov čitav tranzistor je veličine kao ovde baza. Znači, to je nemoguće, nema šanse da bude jači. Evo, pogledajte, sad ćemo da uporedimo jedan pored drugoga. Da vidimo kolika je veličina, znači, koliki je ovde tranzistor i plus ima pojačan ovde hladnjak. Znači, vidi se onaj tamo tranzistor mali je kao baza od ovoga. Znači, evo, pogledajte, ovo je, znači, nema šanse. I sad vi ne znate šta kupujete, kakav kvalitet, čak i cena ne znači. Ovakav isti ima da kupite za 1400 dinara, imate za 400 dinara. Šta je unutra, nemate pojma. Mučite se. 8 komada sam promenuo. Nekad radi 2 dana, nekad radi sekund, nekad 15 minuta. I evo, onda vi budite majstor, objasnite kupcu, mušteriji ili već kako da nazovemo, nekome kome vi želite da pomognete, u čemu je problem, što vi ne znate da opravljate ili što je ovo kvalitet delova. Ovako, kod originala, šta se dešava? Ovde pregoreva i namesti se kratak spoj između kolektora i emitora. Imamo kratak spoj kolektor-emitor. Ovde imamo neke kilomske vrednosti između baze i emitora ili kolektora. Znači, kvar kod originalnih je što probije i namesti kratak spoj i ventilator non stop vrti. A kod zamenskih, kineskih, znači šta se kod njih dešava? Ne znam koliko ću moći da snimim, pošto to toliko sitno, evo. Znači, ovaj deo, znači, ne probija, nego šta? Ova tanka žica treba da provede 40 ampera, 50, 60. Pogledajte šta se dešava. Kvrc. I ova žica je u prekidu. I šta mi imamo? Imamo samo spoj, kolektor i baza. Znači, ovaj emitorski ne postoji. Ne uspe čak ni da probije. Znači, pokida se žica, emitorska žica. Znači, to je kvalitet. Ne znam što se muče uopšte da prave ovo, da bi prodali. Ne znam. Samo muče sebe i drugi.